vojvođansko čedo. Rođen sam pesme da pišem, slutnje stihovima da po platnu slikam, emocije i sećanja svetu da darivam. Od paorske sam plave krvi, duša mi je klasjem umotana, u vinogradu rosom svitanja dočekujem. Ni sprašnjavu ravnicu misli mi trče, a volim je. Volim je svu od cimbala i tambura i mirisa štala, zovinog cveta i musavu i golišavu. Volim je racku, šokačku, slovačku, mađarsku, bunjevačku, rusinsku, ličku, dalmatinsku, ali i austrijsku. Volim je široku, raspevanu i dugačku, volim je kirbajsku i svečarsku. Tu gde zvona na raskršću zvone, gde se belo brašno na sito seje, gde se mleko iz kible od pene vrelo pije, gde su lubure i bezdani džermi i fijakeri, gde kas konja šorom odjekuje, gde je plodna zemlja mirisom prve brazde oivičena, tu je kolevka dedova mojih, to je zemlja mojih sinova. Volim je u jesen, blatnjavu, vino kad se otače i ždrebe kad po avliji trči. Volim je kad na dunje zamiriše i iz odžaka dim kad krene. Volim je celu od devojačkih uvojaka snenu i šarenu. Volim je na vašarima, zabijačkama, svadbama, uvek pesmom okićenu. Vojvodino moja plodna i rumena, ivanjskim cvećem u aprilu odevena, sva si u krošnji, u cvetu, u čilašima blistava, rodna, Vojvodino moja štrudlama i krofnama nahranjena. Volim te. Volim te, ja sam tvoje čedo, volim te svadbasku, birtašku, gospodsku i carsku, slikama naivnih slikara izmolovanu. Volim te u junu, po polju razigranu, šarenu. Volim te, Vojvodino, ko mater rođenu.